Sećanje na olimpijske igre preneće nam Dušan Maravić, nekadašnji fudbaler. Vi ste ta prva ekipa koja je osvojila zlatnu medalju. Jeste. Kako se vi sećate tog perioda i kako vam se čini u odnosu na ovo sad vreme generalno? Pa evo vidite, to je, znači, mnogo vremena je proteklo od 1960. godine, kad je reprezentacija Jugoslavije tada otišla na letnje olimpijske igre u Italiju, u Rim, i gde smo ispraćeni ne na način da smo mi neki favoriti, da smo kao najbolji i tako dalje. Nije se pridavala naročita pažnja našoj ekipi, jer 1952. godine naš čuveni olimpijski tim koji je igrao u Helsinkiju, 8 godina ranije, da. 8 godina ranije, oni su bili ti koji su bili poznati diljem naše zemlje tada, a mi smo skromno i bez velikih ovako pompe otišli na te olimpijske igre u Rim. Ovde su pripreme bile na Košutnjaku, upravo je bio sportski centar na Košutnjaku spreman da se možemo pripremiti, da odemo, i uspeli smo eto da osvojimo zlatnu medalju, koja je prva, kao što ste vi rekli, zlatna medalja za jednu fudbalsku ekipu, i to je eto ostalo tolike godine od 60. To je 61 godina sada već mi pričamo ovo, u ovom trenutku mi to pričamo, i tako je, mnogi nisu više nažalost među nama koji su tamo igrali, i tako, i svi smo ponosni, naročito što je država Srbija učinila sve da ne samo nas olimpijske pobednike, nego i ostale sportiste vrhunske, eto tako nagradi, i to je mnogo znači za sve te sportiste koji su nekada bili perjanice u svim sportovima i sve ostalo. Kako vi gledate na fudbal tada i evo fudbal sada, koji je totalno drugačiji, smijem slobodno tako reći? Pa razlika je ogromna. U ono vreme Liga fudbalska Jugoslavije je bila otprilike 4. liga po jačini u Evropi. Mi smo bili više rangirani nego Francuska jedna, koja je u stvari preuzela to mesto Jugoslaviji i posle i Srbiji i tako. Bili smo izuzetno kvalitetna država što se tiče fudbala, lige, funkcionisanja tog i sve. I to se sve odvijalo na jedan način bez velikih problema. Sve se odigravalo prema statutu, prema pravilnicima, prema svemu ostalome. Interes je bio veliki u zemlji. Publika je na svim stadionama, puni su stadioni bili, ponašanje publike besprekorno, to je bilo kao koncertne dvorane. Što se tiče zarada i egzistencije u to vreme, nas igrača koji smo igrali, to je bilo skromno. To je bilo u toj meri da smo uspeli da zaradimo da mesečno živimo, znači za stan i hranu, i to je bilo to. Nije se moglo ići u inostranstvo, oni koji su bili kvalitetni u to doba. Trebalo je imati 30 godina da bi se otišlo, već kad je na zalasku karijera bila i tako dalje, ali i pored toga nije bilo nekih problema većih, da kažem, unutar fudbalske organizacije. Društveno-sportski radnici koji su tada radili i vodili fudbal bili su jako dobri. Samim tim ste vi bili rasterećeniji kao igrači? Mi smo bili rasterećeniji, neki od nas smo bili studenti nekih fakulteta i tako, pokušavali smo tako, malo pomalo da gradimo našu egzistenciju, da vidimo šta ćemo posle fudbala da radimo, odnosno posle sporta da radimo i kako ćemo i šta ćemo. I tako da je to u odnosu na danas, rekli ste, kako je to je sasvim različito. Danas preovladava samo taj merkantilizam, odnosno samo koliko se dobija para, koliko je kao finansijski jak, ne biraju se sredstva, samo da se ide i da se gazi da bi se zaradilo.